Ćao! Ćao! Hoćemo da pozdravimo i gledaoce? Može? Svima koji gledaju. Pozdrav! Ovako, sada ću ukratko da te predstavim. Može? Može. Ovo je moja učenica Jovana iz Beograda. Jovana će sa vama sada da podeli svoje iskustvo u vezi izgovora glasa R. Jovana, hajde ukratko da nam ispričaš svoj problem. Od kad traje i otkud tolika želja da ga naučiš? Imala sam prekratku resicu, odnosno fremulu, koju sam sekla hirurški kada sam imala 14 godina, ali se nikada nisam odvažila da idem kod logopeda, prosto bilo mi je teško da prihvatim da imam taj problem i to je ostalo na tome sve dok nisam pronašla posao i dok nisam shvatila koliko me to opterećuje da u komunikaciji sa kolegama tražim sinonime za reči koje u sebi imaju R, jer prosto bilo mi je neprijatno da razgovaram sa njima i tad sam odlučila da potražim pomoć. Aha, dobro. Da, onda si ti posle, znači, cele te priče pronašla, odnosno otišla si na YouTube i tako si pronašla u stvari moj video tutorial. I da li si pokušavala neke vežbe iz videa? Jesam, pokušavala sam, međutim, ja sam tip osobe koje je potrebno vođeno vežbanje, treba mi da me neko podrži, treba mi da me dodatno usmeri, tako da sam videla ispod tvog videa da držiš online časove i onda sam odlučila da ti se javim. Ok, da, onda si ti mene kontaktirala, pisala sam i preko maila, nas dve smo krenule sa časovima, sada smo otprilike negde da, kažemo gledalcima, otprilike negde na 7. času. Ok, završile smo, ali tako, sa vežbama za jezik, to smo sve uradile. Sada vežbamo izgovor glasova TD i TŽ. Kaži mi kako ti se čine ove vežbe, koja ti je teška, koja ti je laka, kako se snalaziš, koja ti je onako ok za izgovor, za vežbu, koja ti je lakša, TD ili TŽ? TD mi je lakša zato što sam nju savladala i ona mi je pomogla da dođem do tog mekanog R, odnosno R. Aha, super. A TŽ sada još uvek vežbamo to strujanje vazduha, pa ćemo videti, ali mislim da za sada ide dobro. Da, prosto potrebna je vežba i potrebno je vreme nekako da prosto naučiš da usmeriš taj vazduh preko jezika i da se nekako to sve slegne. Tako da, lagano. Nastavljamo dalje. Reci mi, imam još samo jedno pitanje. Časovi preko Skype-a, kako ti se čini, odnosno da li smo imale neki problem? Da li si uspela da savladaš sve vežbe na ovaj način? Jesam. Kako sam bila skeptična na početku, nisam znala da li će online časovi, da li ću preko online časova uopšte moći da razumem i da ispratim sve te vežbe. Međutim, sada mislim da je mnogo bolje imati online časove jer se osposobiš da sam vežbaš, jer između 2 časa je potrebno da se dosta vežbaju. Ukoliko bi se ja oslonila na tebe da mi ti špatulom pomeraš jezik, prosto bilo bi mi potrebno i kod kuće kada vežbamo. Ovako sam naučila sama kako to da radim, to da radim u bilo kom trenutku kada poželim da vežbam. Sve preporuke za online časove, ne mislim da sam uopšte oštećena. Na ovaj način, što radimo na ovaj način, da. Još što ti kažeš nekako i dobila si prosto i na vremenu, dosta si vremena na neki način uštedjela, odnosno obe, da, tako da mnogo je nekako bolje, dobro. To je to za ovaj put. Hvala ti mnogo što si podelila svoje stvarno ogromno i veliko iskustvo da ovako javno ispričaš svoj problem. Stvarno to je onako veliki korak. Hvala ti mnogo. Tako da čujemo se kada budeš naučila glas R. Važi? Važi. Može, super. Sigurno, ja sam sigurna. Čujemo se, Joco. Ćao. Ćao. Ćao.